nije u Beogradu rekao? Pa, Kosovo je priznato. To je nešto što narod, da kažem, nije obavešten. Evo ovako, Kosovo je priznato i to je pokriveno čak referendumom narodnim. 16. januara 2022. bio je referendum na dan ubistva Olivera Ivanovića, namerno je zakazan, jeli, na taj datum. I tada je skinut cenzus sa referenduma, navodno su bili u pitanju neki amandmani za pravosuđe. Niko više to nije pomenuo za ovih godinu dana, niti se pravosuđe izmenilo, koliko ja znam. Naprotiv, još više je pod šapom izvršne vlasti, direktno se naređuje sudijama i tužiocima šta je u interesu vladajuće strukture. I onda je posle toga, Dačić je bio predsednik Skupštine, onda je posle toga to ratifikovano. Te promene Ustava. Pitanje je bilo, ako se sećate, da li ste za promenu Ustava? Nikakvu promenu. A priča je bila da je za pravosuđe, ali to nije pisalo uopšte na onom listiću. Da li ste za promenu Ustava? Narod, koliko god nigde je izašlo referendum, referendum je važio, rekao je, pa jesmo za promenu Ustava, mi smo uvek za promenu, računajući da je to nada u svakom čoveku da će biti promena na bolje. I kad kažete promenu, aha, hoćemo. Međutim, posle toga je to ratifikovano u Skupštini, pre raspuštanja Skupštine i pre izbora, i tada je Ana Brnabić otišla u u Brisel i konvertirala priznanje Kosova. To je konvertirano, znači nije akt, to tek treba da se aktivira. Zato posle toga Vučić više ništa nije potpisio, nema šta više da potpisuje. Glavna stvar je potpisan, jer on i ne može po Ustavu da potpisuje, nego to mora da radi predsednik ili predsednica vlade, sad kako se ona već izjašnjava, s koji je rod. Eto to. Tako da, pričati o tome da treba da se prizna Kosovo i to, ja ne znam, to je završena stvar. Jer vidite, ne bi Scholz-Macronov plan, prvo on je pisan u Beogradu, nije on pisan ni kod Scholza ni kod Macrona, oni su to videli posle kad su im dali već gotov ovaj plan, i onda je taj plan objavljen, ali ga je pre nego što je bio objavljen dobio recimo Boris Tadić. Dobio je taj plan, međutim, on ništa nije reagovao na to kao još jedan papir i tako da. Tako da mi ovde imamo jednu izdajničku elitu, ne samo političku, to je čak i manje bitno koliko je bitno da imamo intelektualnu i crkvenu i izdajničku elitu i takođe elitu koja zove se elita, ali da li je predstavljaju službe. Pazi, mi imamo 6.500 ljudi u BiH, 2.500 ljudi u vojno-obaveštajnoj agenciji i oko 2.000 ljudi u vojno-bezbednostnoj agenciji. Oko 2.000, znači 2.500, znači 12.000 ljudi mi imamo čistih parazita koji rade za sebe i za strane službe i ne štite ni Ustav, niti ovaj nesretni narod koji plaća tako što se zaduži kreditima u inostranstvu, pa onda to ceo narod vraća, a mi tako to plaćamo.